Ja sam Cody. Još od rođenja sam maštao o svetu u kom akcija nikad ne prestaje. Roditelji su mi rekli da sam kao mali više voleo prodavnice od igraonica. Svoj prvi račun čuvam i dan danas. Moja bistra glavica donela mi je pobede i nad mnogo iskusnijima. Školska putovanja, osim po znamenitostima, pamtim po najboljim supermarketima. Jako sam voleo matematiku, ali su mi neke stvari ipak bile draže. Zbog svega toga sam danas to što jesam. Vaš prijatelj za pametnu kupovinu. Vidimo se uskoro!